Prvi put sam je video kad sam imao 10 godina. Bio je kišni dan. Ja sam gurao kući svoj zaleđeli bicikl da izbjegnem jezivu kišu. Bila je obučena u blede farmerki i tamno sivi kaput sa svojom prljavo plavom kosom zavezanom u rep i činilo se da ne žuri da izbjegne tečni napad. Njene plave oči pratile su me dok sam mi se približavao. Ona mi se osmehivala. Uljudno sam nazvao dobar dan gospođu u prolazu. Čim je klivnula glavom u znak priznavanja mog prisustva, znao sam da sam zaljubljen u nju. Zapravo moja prva zaljubljenost. A nastavio sam da idem. Morao sam da stignem kući do večere. Razlog mog prisustva u tom delu grada bio je iznenadni nestanak mog prijatelja. 19-godišnji dečak po imenu Đole, stariji brat mog prijatelja po imenu Bojan. Bojan je bio bolestan dečak od rođenja. Bolovao je od astme i imao slab imunitet. Bojanu je bio potreban stalni nadzor, tako da je Đole sve vreme bio uz njega, brinuo se o njemu. Nepotrebno je reći koliko smo mi klinci bili oduševljeni što imamo seniora u našim redovima. Voleli smo Đoleta i pozivali smo Bojana svuda da ide sa nama u nadi da će se i njegov stariji brat priključiti. Kad god smo igrali utakmice, to se pretvarao u sveobuhvatni rat da bi se odlučilo u kom timu će Đole igrati. Naša omiljena igra je bila fudbal. Đole bi ponekad igrao sam protiv nas. Sa njegovim mršavim nogama i superiornom brzinom retko kad bismo ga pobedili. Naša posljednja zajednička utakmica je bio zapravo fudbal, ali je i Bojan tada odlučio da igra prvi put posle dugo vremena. Obično je bio spušten na nivou sudije ili golmana zbog svoje bolesti. Bili smo na dlaku od gola Đoleta koji nije imao svog golmana. Drugi klinac je vodio napad sa mnom i Bojanom pored njega. Đole je došao sa leđa, brskao munja, spreman da presretne loptu. Odlučio sam da ga usporim, a drugi klinac je dodao loptu Bojanu da postigne gol. Bojan je primio loptu i krenuo ka golu dok smo mi zadržavali Đoleta, ali pre nego što je uspeo da je udari, Bojan je pao na kolena i uhvatio se za grudi. Počeo je da kašlje dok mu je disanje postalo teško, a lice prebledalo. Pauza u utakmici! Đole je viknuo, a hitnost u njegovom glasu nas je sve zamrzla. Bili smo dovoljno upoznati sa događajem da znamo kako da reagujemo, ali to nije uklonilo paniku. Otrčao sam do Bojana da ga zadržim, a Đole se sklonio u stranu. Uzeo je Bojanov ranac, otvorio ga i prosao njegov sadržaj po zemlji. Pregledao je sveske, flaše za vodu i olovke dok nije našao inhalator. Čim se dočepao inhalatora, odjurio je nazad do Bojana. Pritisnuo inhalator na bratova usta, nežno razgovarajući s njim dok je Bojan udisao lekove. Nakon što je kriza prošla, uzeo je Bojana na leđa. Pa, momci, izgleda da ćemo morati da skratimo današnju utakmicu, rekao je uz široki osmeh. Ali nazovimo to nerešenim rezultatom. Sljedeći put ćemo imati revanš. Svi smo prihvatili Đoletovu odluku, ali priznajem da sam bio ljut zbog toga. Voleo sam Bojana, bio je dobro dete i odličan prijatelj, ali mrzeo sam kako nam je upropaštavao zabavu i mrzeo sam sebe što sam mrzeo njega. Ipak nisam se bunio. Sakupio sam njegove stvari sa zemlje, nasumično ih stavio u ranac i dao Đoletu. Pozdravili smo se i otišli svako svojim putem. Tek kasnije sam saznao da je zaboravio nešto, možda najvažniju stvar u Bojanovom životu. Njegov inhalator. Đole ga je ispustio na zemlju i ostavio, shvativši svoju grešku tek kada su stigli kući. Ostavio je Bojana sa njihovim roditeljima, seo na bicikl i vratio se na teren da ga uzme. Posljednji ga je video neki starac koji je živeo u blizini, ali Đole se nikada nije vratio kući. Saznali smo za to sljedećeg dana u školi kada je Bojan bio odsutan. Obaveštena je i policija koja je do popodneva izvršila detaljan pregled terena. Pronašli su Đoletov bicikl u nekom žbunju, inhalator su našli u polju, ali od njega nije bilo ni traga. Nema svedoka, nema tragova, čak ni mirisnog traga koji bi policijski psi mogli da prate. Kao da je nestao u vazduhu. Gradom su se širile glasine poput šumskog požara. Bilo šta, od bežanja Đoleta od kuće do otmice od strane vanzemaljaca ili trgovca ljudima i ljudskim organima. Ali niko ništa nije znao sa sigurnošću. Policija je nastavila da pokušava udvostručujući pa i utrostručujući svoje napore pretrage. Čak su se i moji roditelji i starija sestra pridružili uveče kad su se vratili s posla, pa ipak nisu uspjeli da mu uđu u trag. Mi klinci bismo se okupljali na terenu kako bismo pružili emocionalnu podršku Bojanu, tako i nadajući se da će se Đole vratiti ili da ćemo mi pronaći trag koji je odraslima promakao.
Nepotrebno je reći da nismo imali sreće. A nakon 3 dana odsustva svi su posumnjali na najgore. Bila je rana jesen, a to je značilo poluredovnu kišu. Padala je kiša i to veče kada je Đole nestao. Kiša je padala 3 dana kasnije kad smo se mi kao klinci okupili na polju. Kapljice su počele male i jedva primetne, ali smo znali da se to može pretvoriti u pljusak svakog trenutka. Pozdravili smo se sa Bojanom i otišli. Na putu kući imao sam prvi susret sa devojkom. Drugi susret je usledio nedelju dana nakon Đoletovog nestanka na istom terenu. Kako je došao sumrak, druga deca su odlazila jedno po jedno, ostavljajući samo mene i Bojana same. Proveli smo neko vreme u razgovoru, prisjećajući se njegovog starijeg brata, a Bojan je prvi put pustio da se otvore kapije. Njegovi krici su nosili toliko muku da se više nisam ni ja mogao suzdržavati. Počele su da teku i moje suze koje su lile za našim prijateljem čija je sudbina ostala nepoznata. Mislim da se u celom životu nisam osjećao tako tužno i poraženo kao tada. Bojan i ja smo htjeli da provedemo malo više vremena napolju, da pustimo da se emocije isprazne, ali je ponovo počela da pada kiša. Bolje da krenem, rekao je trljajući rukavom nos i suze. Ne treba mama i za mene da brine. Budi oprezan, rekao sam. Skočio je na bicikl i poletao, ali ja sam odlučio da ostanem još malo. Prokleta kiša. Još nisam mogao da se vratim kući. Nije mi bilo dobro. Tako sam čekao dok je kiša padala oko mene u sve većim i većim kapljicama. Iako smo koristili teren za razne utakmice, nije to baš bio stadion. Još 50. godina, kada su veliki delovi drveća iskrčeni da bi se napravio prostor za kuće, planeri su precenili njihovu sposobnost da prodaju zemljište potencijalnim vlasnicima kuće. To je ostavilo gotovo savršen prsten ravnog zemljišta oko grada i idealnog za igru nas dece. Naša njiva je bila jedno takvo mesto. Kvadrat travnatog terena isečen iz okolne šume. Nema travnjaka, nema golova, nema linije iscrtanih kredom. Poneli smo svoje blokove od peska da obeležimo teren, a kad bismo završavali s igrom, skupili bi te blokovi i stavili ih na jednu gomilu za sledeći put. Seo sam na tu gomilu, sa laktovima na kolenima i licem među dlanovima. Gledajući kako sunce zalazi nad šumom, kiša se malo pojačala, ali sam bio previše zadubljen u svoje sećanje na Đoleta da bih mario. Toliko sam bio van toga da nisam primetio da mi je devojka prišla s leđa. Položila je ruku na moje rame i veoma me dobro uplašila. Hej, pozdravila je, a glasio je bio anđelski. Dobroveče, gospođo, odgovorio sam. Šta radiš ovde, prehladit ćeš se. Videvši tužan izraz koji sam dao u odgovoru, njen osmeh je utihnuo. Sabrao sam se i objasnio razlog svog prisustva na terenu, osjećajući kako mi se čvor stvara u grlu dok sam govorio. Sedela je na bloku od šljunka pored mene, slušajući moju priču i upijući svaku reč koju sam izgovorio. Voda joj je isušila crte lica, spuštala joj se niz kosu i zalizale. Odeća joj je bila mokra, lepila se za kožu, zbog čega je izgledala kao da je upravo izašla iz bazena. Jedva sam mogao da se sredim na to da joj ispričam Đoletovu priču, dok mi je vrveo od pitanja. Ko je ona? Zašto je tako mokra? Kad je kiša poprilično pitoma, kako je nisam viđao ranije. Ali odbacio sam sva pitanja u stranu i završio svoju priču, a ona mi je zamišljeno klimnula glavom. Tako mi je žao da to čujem, rekla je. Glas joj je bio ispunjen istinskom empatijom prema mojoj borbi. Ali sigurno sam da ćete ga uskoro pronaći. A i ti bi trebalo da ideš kući, ne koristiti što si ovde na hladnoći. Uz to je ona ustala i otišla, a ja sam ubrzo potom uradio isto. Bila je u pravu. Prehlada nikome ne bi donela nikakvu korist. Vratio sam se kući pola sata kasnije, presvukao mokru odeću, čistu pidžamu i otišao da spavam. Te noći sam sanjao polje. Od nas koji igramo fudbal po toplom sunčanom danu i dobro se zabavljamo. Đole je bio tamo, razbijao nas kao i obično, ali na polovini meča nešto se dogodilo. Svi su se smrzli dok je kiša počela da pada oko nas iz vedra neba. Glave su im se polako okretale, a oči im bile pune užasa. Pratio sam njihov zajednički pogled, uplašen onoga što ću naći. I pogled mi je pao na devojku.
Zlokobno je stajala na ivici šume. Fini detalji njenog tela sakriveni su niskim visećim lišćem i tamom, ali se ipak mogla prepoznati. Imala je širok osmeh na usnama, a njene plave oči slabo su sijale u tami. Podigla je prst i pozvala nas bliže, ali se niko nije pomerio. Niko osim Đoleta, koji je oklevajućim koracima koračao ka njoj. Devojka se povukla nekoliko koraka ulazeći u šumu, a Đole je ubrzao korak. Videći kako nas ostavlja iza sebe, preplavila su me sećanja. Setio sam se da je nestao, da se više nije vratio i da mu nikad više nismo ušli u trag. Siguran da će Đole umreti ako ne intervenišem, krenuo sam za njima. Devojka je pobegla od nas, a bila je okrenuta gustoj šumi. Osjećao sam se kao da jurimo fatamorganu, duha koji se nije smirio. Za nekoliko trenutaka sam je izgubio iz vida, a jedva sam mogao da vidim i Đoletova leđa. Njegove mršave noge nosile su ga brzinom munje kojoj moja zdepasta stopala nisu mogla parirati. Bio sam odlučan da izneverim ni njega ni Bojana, pa sam krenuo napred. Sa oštrim udisajima koji su mi pekli pluća naterao sam sebe da trčim brže. Što smo dublje ulazili u šumu, to je kiša padala sve jače, donoseći sa sobom jake nalete vetra. Vreme se toliko pokvarilo da nisam mogao da vidim 10 metara ispred sebe, ali nisam gubio Đoletov trag. Dok je pljusak dostigao vrhunac dovoljno snažan da me skoro oduva sa nogu, ugledao sam devojku. Prestala je da trči, dozvoljavajući Đoletu da je sustigne. Bila je na obali male bare, sa jednom nogom u vodi, a drugom na nesigurnoj zemlji koja je okružuje. Đole joj se približio, a ona je otvorila ruke za njega, zakačivši ih oko njegovog vrata. U zagrljaju jedno drugom zasuti kišom i razbarušeni vetrom poljubili su se. Đole se nagnuo na nju, a ona ga je čvršće povukla. Njihova tela pritisnuta jedno uz drugo bila su u strasti. Nisam znao šta da radim, šta da mislim u situaciji, pa sam se ukočio. Svojim usnama je pritisnula Đoletove i pogledala me preko njegovog ramena. Nacerila se tako široko da su joj usne dopirale do očiju i izvijale joj obrve. Namignula mi je, a onda se jednim brzim pokretom trgla celim telom unazad, vukući Đoleta za sobom. Srušili su se u plitku vodu, a ona je nestala po talasima i povukla i njega. Iznenađen vrištao je i borio se dok je tonuo, ali je nestao u trenu. Pokušao sam da se pomerim, da požurim i pomognem mu, ali osjećao sam da mi se noge ne pomeriju. Koliko god se trudio, nisam mogao da pomerim ni jedan mišić. Čak mi se i glas izgubio u grlu dok sam pokušavao da vrisnem. Probudio sam se. Od glave do pete prekriven znojem. Napolju je još bio mrak, ali moj noćni sat je pokazivao da će izlazak sunca uskoro doći. Obukao sam se i žurno izašao iz kuće, ne probudivši nikoga da im kažem gde odlazim. Kiša je napolju prestala, a jedini zvukovi na ulicama bili su škripe mog bicikla dok sam pedalirao što sam jače mogao. Sa svežim snom u mislima krenuo sam na teren. Kočio sam sa bicikla i ostavio sam ga dok sam trčao u šumu. Pratio sam put najbolje što sam mogao, trčeći čak brže nego što sam u snu. Utruba je vrištala iz mene govoreći kako je ovo loša ideja, ali nisam mogao da prestanem. Nekoliko puta sam se okrenuo. Noćna tama i gusto lišće su me dezorijentisali, ali sam za nekoliko minuta našao onu čistinu. Oblaci iznad su se razišli, dozvoljavajući mesecu da obasja svoju slabu svetlost preko mene i bilo mi je dovoljno da vidim. Ali do dan danas voleo bih da nisam video to što sam video. Voleo bih da sam se izgubio ili odustao ili se vratio kući, ali nisam. Jezerce je bilo skroz isušeno, svedeno na sjaj prljave vode koje je prekrivala močvarno blato ispod. Iz blata je iskočila ruka uperena u nebo. Video sam da je zelena i natopljena vodom. Pao sam unazad od straha, otpuzao na laktovima i vrištao. Neko me je čuo. Policajci su stigli nekoliko minuta kasnije. Ušli su u šumu za potrazi za mnom. Hej, vikali su, imali koga, jeste li u nevolji? U pomoć, odgovorio sam. Stalno sam vikao da ih vodim, videći da mi se približavaju snopovi njihovih baterijskih lampi. Kada su me našli kako se savijem u podnožju drveta, sve što sam mogao da uradim je da im pokažem ruku koja viri iz blata. Bože moj, šapnuo je jedan od njih kada su upalili svoje svetla.
Ugledao sam samo Đoletovo natečeno trlo lice, ali to je bilo sasvim dovoljno da me ostavi katatoničnog. Baš kao i njegova ruka, obrazi su mu se nadimali dok su njegova koža i meso upijali vodu. Oči su mu se izbuljile, zureći u nas osušenim zenicama i žutim bevanjačama. Jedan od policajaca, žena ljubaznih očiju, kleknula je ispred mene i zaklonila mi je pogled. U redu je, bit će u redu, rekla je, ali nisam bio siguran da li govori meni ili sebi. Sledećih nekoliko dana prošli u magli i ja ih se vrlo slabo sećam. Policajci su me otpratili kući, a zatim su doveli tim forenzičara da ispita Đoletovu smrt. Zaključili su da je u pitanju nesrećan slučaj, da je iz bilo kog razloga ušetao u šumu i na kraju pao u jezerce koje je nabujalo od kiše. Blato je delovalo kao živi pesak, uvlačići ga u vodu i pod vodu sve dok se nije udavio. Đoletova porodica je bila uništena. Svi su se plašili da će biti mrtav, ali su se nadali da će se možda vratiti živ. Videvši njegovo stanje, njegova porodica je odabrala sahranu u zatvorenom kovčegu. Nisam mogao da se nateram da prisustujem, iako je Đole bio blizak meni i mojim prijateljima. Bojan je najteže podneo smrt svog starijeg brata. Postao je zatvoren, sve češće je izostajao iz škole i jedva bio mentalno prisutan i kada bi došao. Većinu dana nismo mogli da izvučemo ni jednu reč od njega, a prestao je da nam se pridruži u našim izletima kada su se oni nakon nekog vremena nastavili. Pao je sa društvene mape, prekinuvši kontakt sa svim i svačim. U svakom slučaju vreme je prolazilo i duševne rane su počele da zarastaju, ali polako. Ja i moji prijatelji smo ponovo počeli da izlazimo i da se igramo, ali to nikako nije bilo isto bez Bojana i Đoleta. Pronašli smo novo igralište na suprotnom kraju grada, odlučivši da više ne koristimo teren koji je čuvao toliko uspomena na prošlost. Došlo je više prijatelja, neki su došli novi, stari otišli s vremenom, normalna grupna dinamika. Prošlo je godinu dana dok ponovo nisam video devojku. Došla je godišnjica Đoletove smrti i odlučio sam da posetim teren na kojem smo igrali. Išao sam sam, na istom usamnom starom biciklu i proveo veče samo razmišljajući dok sam se sećao lepih uspomena. Kišni oblaci su napali gradsko nebo ranije tokom dana, zaklijući sunce i preteći nam hladnim pljuskovima. Oblaci su se konačno razbili u zalasku sunca, šaljući male kapljice koje su isprva padale na zemlju, ali su polako rasle u intenzitetu. Nisam video odakle je devojka došla, ali me je našla na istoj staroj gomili blokova od šljunka koje je pokrila vegetacija. Hej, opet ti, rekla je, nateravši me da skočim na noge i iznenadim se njenim ubacivanjem. Plašio sam je se, misleći da je ona zaista Đoletovo bice i da je sada tu za mene. Da li si dobro? Pitala je sa osmehom, zaustavljajući se na maloj udaljenosti. Izgledaš kao da si upravo video duha ili tako nešto. Nasmejala se, što me je donekle smirilo. I dalje sam bio spreman da ju ubijem svakog trenutka, ali moji napeti mišići su se za sad opustili. Prišla je šljunkovitim blokovima iz sela, pokazujući mi da učinim isto. Dobro sam, odgovorio sam na njeno pitanje. Upravo ste me dobro uplašili, gospođo. Gospođo, pa njen osmeh se širio. Prestani tako da me zoveš, nisam ja toliko stara. Kako da te zovem onda? Upitao sam neodlučno sevši pored nje. Činilo se da ju je moje pitanje na trenutak zateklo i morala je da razmisli o tome na trenutak pre nego što odgovori. Možeš me zvati Nadica, rekla je. Na kraju krajeva to je moje ime. Kako se ti zoveš? Zovem se Milan, odgovorio sam, ali me prijatelji zovu Miki. Drago mi je što sam te upoznala, Miki. Reci, da li se tvoj prijatelj vratio? Njeno pitanje me je oduvalo, ostaviši me na trenutak bez reči. Nisam znao šta da kažem, ali sam i na kraju rekao sve o tome. O tome kako sam pronašao Đoletov leš i talasi koje je njegova smrt izazvala u našoj zajednici, samo izostavljajući san koji sam imao i koji me je naveo da ga pronađem. Kao i pre godinu dana, bila je veoma strpljiva i saosećajna prema mojoj borbi. Moje brige su se istopile kada sam se suočio sa njenim toplim prisustvom i držanjem i bio siguran da ne može da povredi ni muvu, a kamoli drugog čoveka. U svakom slučaju razišli smo se kada je pao mrak i kiša je počela. Život je tekao napred, ja sam ubrzo ponovo zaboravio na nju. Sa godinama i nevoljama koje je adolescencija donela, izbledela su i bolna sećanja.
Otišao sam u srednju školu, završio je sa pristojnim ocenama i odlučio da idem na faks da bi napravio nešto od svog života. To je značilo da se po prvi put odselim od kuće u veliki grad i jeftin skučan stan. Našao sam posao sa skraćenim radnim vremenom u jednoj lokalnoj firmi. Duboko sam zapao u studentske kredite, a i dalje mi je trebala pomoć roditelja svakog meseca da sastavim kraj s krajem. Moj otac je dobio novi posao da mi pomogne, što je značilo preseljenje u drugi grad i napuštanje našeg grada. Ipak nije prodao našu porodičnu kuću i uskoro ću mu biti zahvalan na tome. Pandemija covida i blokade koje je donela došle su do mene u punom zamahu tokom moje druge godine. Moj faks se zatvorio i nastava se preselila na internet. Odlučio sam da ne želim to da radim na taj način. Zato sam stavio faks na pauzu, dao otkaz i vratio se kući da ne bih plaćao nepotrebnu kiriju. Moji roditelji su bili u redu sa tim, ali su ostali u gradu. Njihovi poslovi nisu bili pogođeni pandemijom, tako da nisu imali potrebu da se vrate. Tata je želeo da nastavi da mi šalje novac i da ostanem kod kuće, da održavam kuću i ostalo. Ali sam odbio i otišao da tražim posao u okolini. Ubrzo sam našao posao kao blagajnik u noćnoj smeni na lokalnoj benzinskoj pumpi, odmah pored autoputa. Provodeći noći tamo, a dane ili igrajući video igrici ili popravljajući stvari po kući. Veći deo 2022. godine protekao je tako, manje više u potpunoj izolaciji. Leto je došlo i prošlo, bez znakova usporavanja pandemije i otvaranja faksa, pa sam odlučio da sačekam još godinu dana. Kako je došla jesen, kroz tonu ogovaranja primio sam i strašne vesti. Kao što sam ranije rekao, prekinuo sam kontakt sa Bojanom nakon Đoletove smrti. Prošao je kroz svoju buntovničku fazu tokom tinejdžerskih godina, počevši da zloupotrebljava lake opijate poput alkohola, cigareta i trave. Vremenom je prešao na teže stvari. Krao je prodavao stvari iz svog doma kako bi postakao svoju rastuću zavisnost. U ranu jesen 2020. godine predozirao se nečim. Niko nije znao da li je to uradio namerno ili slučajno, ali nije ni bilo važno. Njegovi roditelji su bili očajni. Upravo su izgubili svoje drugo dete. Nisam bio pozvan na sahranu. Delom zbog ograničenja zbog covida, ali delom zato što su ljudi znali da ja i Bojan više nismo dugo bili u kontaktu. Ali pored toga, nekoliko dana nakon što je sahranjen, posjetio sam njegov grob da mu odam počast. Bojan je bio sahranjen pored svoga brata i konačno je ponovo mogao da se brine o njemu. Izrekao sam kratku molitvu i ostavio cveće na njihovim grobovima. Otišao na ono polje na kom smo se igrali čitavog života. Mesto je zaraslo u visoku travu i divlji korov, daleko od pokošenog travnjaka koji smo mi održavali da bi olakšali naše igre. Izašao sam iz auta, primetivši mali spomenik u moru trave, tačno na ivici šume. Nisam morao da priđem bliže da shvatim šta je to, ali jesam bez obzira. Bio je to kameni krst postavljen na postolju od cementa sa pregorelim svećama, cvećem i slikom Đoleta u njenom dnu. Bojan ga je verovatno napravio i doneo ovde, jer je više izgleda kao domaća radnjedost nego nešto naručeno. Mislim da sam zurio u Đoletovu sliku najmanje pola sata, jer sam se jasno sećao dana kada je snimljena. Zajedno smo udružili svoju kintu, radili na povremenim poslovima po gradu celo leto, dobili dovoljno novca da posetimo obližnji zabavni park i vozimo se na svim vožnjama po više puta. Đole nas je tamo odveo, pratio i vodio računa, pošto je on jedini među nama bio dovoljno star da može da vozi da se stara o nama. Neko je bio tamo sa starim vremenskim fotoaparatom, slikao ljude za malu nadoknadu, pa smo mi kao grupa dobili popust. Bojan nas je izbacio sve, ostavivši samo svoga starijeg brata koji se smeje od uva do uva. Umotano u ovo sećanja nisam ni primetio da je počela da pada kiša. Male kapljice su tu i tamo padale sa neba udarajući u moju izloženu kožu i naježeno telo, pa sam krenuo da odem do auta i vratim se kući. Nadica je bila pored auta, naslonjena na vrata sa strane suvozača i čekala me. Nasmejala se kada sam je primetio. Mahnula je rukom kroz vazduh kao da me tera da požurim. Do tada je nisam video većim delom decenije, ali nije izgledala kao da je ostarila ni jedan dan. Čak i njena odeća bila potpuno isti. Miki, rekla je kada sam se približio,
Nisam te videla tako dugo. Bože, kako si porastao. Hej, Nadice, pozdravio sam je. Šta ima? Uobičajeno. Rekla je kao da je ja trebalo da znam šta je to njeno uobičajeno. A kod tebe? Isto, odgovorio sam. Otišao sam na faks, ali me pandemija primorala da se vratim kući. Razgovarali smo još neko vreme, mada sam ja najviše pričao, a ona je većinu slušala. Kiša je počela da mi ide na živce, pa sam je pozvao na kafu kod sebe gde smo mogli na miru da razgovaramo, da se grejemo. Ne, odbila je, ne mogu doći. O, da, pandemija i sve to, rekao sam trljivići potiljak od stida. Još se nisam navikao na to. Ne, rekla je Nadica umirujuće. Volela bih da dođem, ali bukvalno ne mogu. Ovo je bila posljednja kap koja je prelila metaforičke mere. Moja radoznalost za njom je dostigla neviđene nivoje i nisam više mogao da suzdržavam svoja pitanja. Zašto tako, pitao sam. I imam još pitanja ako nemaš ništa protiv. Nadica je duboko uzdahnula kao da je moj ispad nije toliko iznenadio. Činilo se da je to očekivala zapravo. Ne smeta mi, rekla je, samo napred pitaj. Kako to da te vidim samo kad pada kiša? Zašto si uvek gola voda čak i kada je kiša blaga? Kako to? I zašto imaš istu odeću zadnjih 15 godina? Ona je podigla ruku da me zaustavi, pa sam se ućutao, plašeći se da sam ju uvredio. Ali izgleda da nije bilo tako. Proveli smo nekoliko trenutaka u tišini dok je ona tražila svoje reči. Vaša vrsta, rekla je neodlučno, ljudi, imate mnogo imena za nas. Najade, vodene nimfe, elementarni duhovi, sve je to nekako istinito, ali ništa sasvim tačno. Ja nisam kao ti, ja nisam čovek. Kako bi dokazala svoje tvrdnje, podigla je ruku ispred lica. Voda joj je kapala niz ruku sa vrhova prstiju sve brže i brže dok nije stvorila nemoguću bujicu. Previše vode da bi došlo od nekoliko kapi kiše koje su nas s vremena na vreme pogodile. Vezana sam za kišu, nastavila je posle duže pauze. Za nju i za vodene površine koje stvara. Kada one nestanu, moram da se povučem u podzemni vodonosni sloj kako bih preživela. Osušila bih se na suncu za čas. Ja nisam znao šta da mislim, šta da kažem. Verovao sam joj, ali kako odgovoriti na tako priznanje? To je u redu, rekoh na kraju. To je tužno i dosadno postojanje, rekla je ona. Uvek sam sama. Ovo je najbliže što mogu da priđem vašem gradu. Vi ste tako zanimljiva bića, volela bih da saznam više o vama, ali nažalost ne mogu. Proveli smo malo više vremena u razgovoru, a ovaj put je pustila da se otvore kapije. Pričala mi je o svom milenijumskom životu, o vremenu koje je preskakala između reka i jezera, u Evropi gde je rođena. Ja zapravo ne mogu da uđem u slanu vodu, samo u slatku vodu, objasnila mi je. Ali kao što vaša vrsta ima svoje hrabre istraživače i naseljenike, tako i naša. Sklopili smo dogovore sa mornarima da nas dovedu u buradima sveže vode, nudići njihovim kolonijama konstantnu kišu za njihove useve kada stignemo. Nadica je rekla da su ona i druge najade došle ovde sa prvim naseljenicima živeći u svojim bunarima ili rekama u blizini svojih gradova koji su nastajali. Baš kao što su obećali, najade su naseljenicima davale redovnu kišu, a u zamenu su ih ovi poštovali kao božanstva. Ali to nije dugo trajalo. Posle prvih nekoliko generacija ljudi ostali su samo stari koji su znali za najade i njihov odnos sa njima. Kako su se mlađe generacije vraćale hrišćanstvu i drugim religijama, najade su bile gotovo zaboravljene. Ubrzo nakon što su umrli poslednji ljudi koji su znali za nas, napustili smo njihova naselja, rekla je Nadica. Neki od nas su i dalje ostali i održavali svoj deo dogovora, ali su drugi odavno nestali. A sada si ti zaglavila ovde sasvim sama, upitao sam, što je Nadicu navelo da se trgne. U osnovi, da, većina drugih najada je ili umrla ili se vratila kući. Ostalo nas je vrlo malo. Nisam srela nekog svoje vrste skoro 1 vek. Šta kažeš na ovo? Ponudio sam se pokušavajući da joj podignem raspoloženje. Kad god pada kiša, doći ću da te posjetim ako bude mogao. Nadičino raspoloženje se skoro istog trenutka promenilo i uputila mi je širok zahvalan osmeh koji mi je rastopio srce.
Otišao sam te večeri, ali sam veran reći i vratio se sledeći put kada je počela kiša. Ovog puta sam bio bolje pripremljen, sa kabanicom, čizmama, debelom odećom, da me zaštiti od hladnoće i ono što je najvažnije, skinuo sam film na telefonu da ga gledam. Ako Nadica nije mogla da se približi nama i doživi ljudsku kulturu, ja bih ljudsku kulturu mogao da približim njoj. Našao sam je na gomili blokova od šljunaka, čekajući me da stignem. Izvukao sam telefon koji sam držao u vrećici sa zatvaračem da ga zaštitim od vode i nakon što sam joj objasnio šta je to, pustio sam film. U međuvremenu smo ih gledali mnogo više, tako da ne mogu da ih se sve setim, ali znam da je prvi film koji smo gledali bio Titanic. Sjajan izbor za njen prvi film. Znam, ali sam mislio da će joj se svidjeti jer imam pomalo od svega. I dobro, reći da joj se to dopalo bi milo malo. Volela je to, bila je zaljubljena u to. Njene oči su sve vreme bile prikovane za ekran telefona i nisam mogao da izvučem od nje jednu jedinu reč dok je trajao film. Kada je film bio konačno završen, okrenula se prema meni i lagano me udarila po ramenu. Pokušavaš nešto da mi kažeš ovim? Pitala je uz kikot. Da, rekao sam sopstvenim osmehom, pošto ne volim mnogo horor ili naučnu fantastiku, ja sam više za slatke filmove. Naučna fantastika? Pitala je, šta je to? Zatim je nastavila da mi postavlja sve više pitanja nego što su mi postavljali u celom životu, ali sam na sva odgovorio najbolje što sam mogao. Cela jesenja sezona 2020. protekla je u suštini tako. Ja sam izlazio na to polje kad god je padala kiša da bih mogao da provedem vreme sa njom. Pokazao sam joj muziku, umetnost, knjige, stripove, anime, mangu i sve što smo mogli da ponudimo za zabavu. Ona je sve to upijala, ali je mnogo bolje radila sa pisanim stvarima nego sa vizualnim medijima. Pregledala je digitalnu kopiju Odiseja 2001 u svemiru za nekoliko minuta, objašnjavajući mi da bi njen mogao da radi mnogo većim brzinama od naših ako bi ona tako odlučila. Za to vreme moja zaljubljenost u nju samo je postajala sve jača i jača. Iako ranije nisam mnogo razmišljao o njoj, kada sam bio tinejdžer i sve to, osjećanja su mi se usadila kada sam je prvi put video. I nikad više nisu nestala. Sada su se vratila u punom zamahu, produbljujući svaki trenutak koji smo proveli zajedno. Sveukupno bila je neverovatna. Nisam mogao da je se zasitim. Nepotrebno je reći kako je jesen prešla u zimu, a kiše ustupile mesto snegu, bio sam razoren. Nadao sam se da, pošto je sneg tehnički zaleđena voda, ono ipak može da izađe, ali nije. A zima 2020. bila je najusamljenija, najdosadnija u mom životu. Svaki dan bio je mučenje, a ja sam samo išao na posao, tuširao se, jeo i uopšte samo bio živ. Jedina stvar koja me je pokretala bila je perspektiva proleća, topljenja snega i vraćanja kiše, vraćajući Nadicu meni. Meseci su polako prolazili, ubrzo je došla i 2021. Januar ove godine je takođe došao i prošao, a na moje oduševljenje sneg je odnedavno počeo da se topi. U stvari, pre samo nedelju dana dobili smo prvu kišu u godini. Još uvek je bilo hladno i znao sam da bi u trenutku kiša mogla da pređe u sneg ili susnežicu, tako da nisam gubio vreme. Obukao sam se i žurno izašao iz kuće, uskočio u auto i odjurio prema polju. Nadao sam se da mogu da ubedim Nadicu da dođe da živi sa mnom, jer bar dok ne postane toplije. Nisam tačno znao kako bismo to mogli da postignemo, ali rekla je da je jahala preko Atlantika u buretu sveže vode, tako da je to definitivno bilo izvodljivo. Stigao sam do terena pre nego što sam došao do rešenja za svoju dilemu, ali sam se nadao da će mi ona pomoći i da će naše dve glave biti bolje od jedne. Srce mi je zadobilo težak udarac kada je nisam zatekao tamo, čekajući kao što je obično činila. Da li je bilo prerano da još izađe? Kada bih je ponovo video? Da li bih je ikada ponovo video? Rekla je da je njena vrsta još uvek u fazi umiranja, pa šta ako je umrlo među vremenu? Mi je podivljao od pitanja, a kada nisam mogao da podnesem teret, da više ne znam odgovore, počeo sam da vičem. Nadice, gde si? Napustio sam trotoar dok sam vikao, zakoračio na blatnjavu travu i približavao se šumi. Ej, gde si? Da li si dobro? Molim te, reci mi.
Bližilo se veče, još nije pao mrak. Nebo je bilo zatamljeno tim prepoznatljivim crvenim sjajem zalaska sunca, sada blokiranim teškim sivim oblacima. Moje vrištanje je privuklo pažnju komšija. To sam shvatio kada sam video da se neka svetla na tremovima pale, ali me nije bilo briga, zadržao sam se. Okrećujući se po polju kao lud, vrišteći sve glasa, vidio sam nekog starca kako izlazi iz kuće i nudi mi pomoć. Nije morao da uradi ništa. Ja sam u šumi video nešto. Nadičin obris je bio unutra. Maskiran tamnim senkama drveća posmatrao me. Zavalila se na drvo, delovala je slabije i slabije nego što sam je se sećao. Oči su joj slabo sijale, jedva iznad pramena svetlosti. Nešto nije bilo u redu sa njom i to me je dodatno zabrinulo. Podigla je ruku i pokazala mi da odem do nje. Shvativši da ne želi da je drugi vide, pristao sam i krenuo da trčim kroz blato. Sada znam da je to što sam uradio bilo glupo i da je svaka odluka koju sam doneo posle toga bila veoma loša. Znam to i kajem se. U žaru trenutka zabrinut za svog prijatelja i simpatiju nisam dobro razmišljao. Potrčao sam u šumu za njom, ali je Nadica pobegla od mene. Vikao sam da prestane, da sam to ja i da ću joj pomoći ako ne bude dobro, ali nije me slušala. Vetrovi i kiša su se digli dublje u šumu. Pratio sam je sve dok nisam mogao da osetim ruke i stopala od jake hladnoće. Gazio sam dalje. Čak i kada je vidljivost pala na moju neposrednu okolinu i kada sam morao da usporim do puzanja, nastavio sam da hodam, vičući njeno ime. Izgubio sam je iz vida u iznenadnoj oluji, ali sam se nadao da će mi se vratiti. I jeste. Naišla je na mene s leđa, brza i zlobna, podigavši me i prikovavši me za drvo. Brzi pokreti i iznenadni udar umalo me nisu ubili, ostavili su me bez daha. A ja sam se borio da pogledam kroz vodu koja mi je curila niz lice. Izgledala je bolesno i neuhranjeno. Slabije nego što sam je ikada ranije video. Koža joj je bila hladna kao led. Nikada nije bila topla na dodir. Njeno telo je uvek odgovaralo temperaturi okoline, a to je važilo i u ovom trenutku. Privila se uz mene pokušavajući da svoje telo približi mome što je više moguće u, kako sam pretpostavio, pokušaju da je zagrejem. Suze su počele da joj se kotrljaju niz lice, jasno vidljive čak i kroz pljusak vode koji je prekrio njeno telo. Zarila je lice u moje grudi, grleći me tako čvrsto da sam imao problema sa disanjem dok je ona jecala. Nedostajao si mi, rekla je. Glas joj je bio oštar i čujan uprkos oluji koja besti svuda oko nas. Ova zima je bila tako hladna, najhladnija u mom životu. Dok se pomerala sa druge strane, znam da sam odlučio da je ovo savršen trenutak da iskažem svoje osjećanja prema njoj. Oslobodio sam jednu ruku i uhvatio je za bragu kako bih joj podigao glavu da se moje oči susretnu sa njenim. Nadice, ja počeh, ali prekinula me. Znam, priznala je. Uvek sam to činila i žao mi je, rekla je dok je njeno jecanje postajalo sve glasnije. Na trenutak sam se uplašio da mi nije uzvratila osjećanja, da će moje priznanje oterati, da je više nikad neću videti. Prvi put u vekovima, tako mi je žao. Pokušavam da se uzdržim, pokušavam da uzmem što manje mogu da preživim, ali više ne mogu sebi pomoći. Nisam stigao da je pitam šta sve to znači. Pre nego što sam sve to shvatio, podigla se na prste i pritisnula svoje hladne usta na moje. Mi je preplavio vrtlog emocija. Ovo je bilo sve što sam ikad želeo. Zagrlio sam je čvršće, pritom je podigao, a vrelina strasti me je obuzala. Na kraju sam se spotaknuo u blato, pao na leđe i povukao je sa sobom, ali izgleda da joj to nije smetalo. Naše uste se nijednog trenutka nisu razdvojile, a njena potreba za mnom bila je divlja. Da nešto nije u redu shvatio sam tek kada sam shvatio da bi mi bio potreban vazduh. Da nisam udahnuo u tom jednom trenutku, ubrzo bih se i ugušio. Nadičina koža se pretvarala u besnu bujicu koja mi je začepila nos i usta. Stavio sam ruku na njene grudi sa namerom da je nežno odgurnem i očajnički udahnem, ali mi je dlan potonuo. Njeno meso je propuštalo oko mojih prstiju, pretvarajući se u vodu i dozvoljavajući im da prođu u njeno biće. Nervi su mi se odmah aktivirali, šaljući munje bola koje su mi prostrujale telom. Činilo mi se kao da sam zaronio ruku u bačvu sa kiselinom.
Kao da mi se meso brzo raspada, ostavljajući za sobom samo kosti i agoniju. Pokušao sam da vrisnem, ali nisam mogao. Ugurao sam nogu između nas i pokušavao da je odgurnem njome, ali noga je doživjela istu sudbinu kao i ruka. Zarila se u nju do kolena i osetio sam kako me izbija sa isto toliko bolova. Uplašio sam se. Ili bi me moja borba potpuno rastvorila, ili bi me nadica ugušila. Kada se čak i njen jezik pretvorio u vodu, ispunjavajući moja usta i grlo, dok je beskrajno teklo iz nje, moj strah se pretvorio u čisti užas. Ona bi me udavila. Kako sam osjetio da mi je jezik pečen od bola, sva borba me je napustila i pomirio sam se sa sudbinom. Za mene nije bilo spasa. Nestao sam, a jedina mi je nada bila da će od mene ostati nešto što će vlasti pronaći. Trenutak nakon toga, nedostatak kiselnika me konačno uhvatio i pao sam u nesvest, a nadica me i dalje opkoljavala. Probudio sam se nekoliko dana kasnije u bolnici. Nedostajala mi je ruka do lakta i noga do kolena, i jezik u celini. Brzo me posjetio policajac da uzme moju izjavu i rasvetli moj neočekivani opstanak. Kako se ispostavilo, starac koji je napustio svoj dom dok sam ja vikao kao lud, zvao je pandure kada je vidio da bežem u šumu. Budući da je ovo mali grad u kome se ništa ne dešava, patrolni automobil mogao je odmah da odgovori. Pronašli su me unesvešćenog u šumi nekoliko minuta kasnije sa delovima mog tela pod vodom koji kao da su bili potopljeni danima ili čak nedeljama. Meso je bilo potpuno uništeno, rekao mi je policajac. Zaboga, sine, otpala ti je ruka kada sam te podigao. Doktori su imali pakleni posao pred sobom kada sam te doveo ovde. I to je bilo tačno. Lekari i medicinske sestre su bili u opasnosti kao i lokalna policija. Amputirali su sve što nije moglo da se spasi. Radili su danonoćno da ne umrem od infekcija i dehidratacije i čega drugog. Ali izvukli su me. Pošto ne mogu da govorim bez jezika i da sam izgubio dominantnu ruku, policajac je bio ljubazan da ode do moje kuće i donese moj laptop za mene. Znam tog momka, zove se Gale i on je sjajan tip, pa sam mu poverio ključeve od ulaznih vrata i učinio mi ovu uslugu. Sa laptopom pri ruci i otvorenom njegovom beležnicom počeo sam da odgovaram na njegova pitanja jedno po jedno, ali nisam bio iskren sa njim, naravno. Znao sam da ću ispasti potpuno lud ako mu nešto kažem. Umesto toga rekao sam da sam verovatno doživeo mentalni slom zbog dugotrajne izolacije i otišao sam do kraja. Rekao sam mu da se ne sjećam šta mi se dogodilo, kako sam pretrpeo toliko štetu od vode za nekoliko minuta, jer sam se onesvestio ubrzo nakon što sam ušao u šumu. Zaista prilično čudno, rekao je Gale kada sam završio. Poslaću ovu informaciju u komandu, možda neko zna objašnjenje ili tako nešto. Ubrzo nakon toga poželeo mi je brz i lak oporavak i otišao. Cenio sam njegovu nameru, ali nisam bio budala. Nisam imao načina da se oporavim i ozdravim. Ceo moj život je uništen. Nikad više neću biti isti. To je bilo juče. Jutro sam dobio lozinku za bolnički Wi-Fi i istražio sam nešto više o najadama, ili ti vodenim nimfama. Našao sam mnogo predanja i mnogo izveštaja o njima, ali su svi prilično kontradiktorni, tako da više ne znam šta da mislim. Jedina stvar u koju sam siguran je da je Nadica htela da me konzumira da bi preživela. Da je ona bila ta koja je ubila Đoleta pre svih tih godina iz istog razloga i da se uplašila kada su se policajci pojavili. Taj starac je verovatno jedini razlog zašto me je poštedela. To me dovodi do sadašnjosti. I zato sam odlučio da ovo napišem dok još mogu. Kako je došlo veče, a sivi oblaci su se nadvili nad nebom iznad grada sa horizonta, doneli su još kiše. Moj krevet je odmah do prozora. I vidim Nadicu kako korača okolo i čeka da završi ono što je započelo. Zlokobno bi se ceri kad primeti da buljim kroz prozor. Pokazala mi je da izađem napolje. Ne mogu vam reći koliko sam se borio protiv želje da izađem ili koliko ću dugo uspjeti da zadržim samokontrolu i zdrav razum. Zato i pišem i objavljujem ovo kao upozorenje. Bojite se najada. Izbegavajte ih po svaku cenu.
Ostanite unutra kada pada kiša. Ne pravite istu grešku kao Đole i ja.